Jo, neki da mora prepada, bio je bolestan. Jebote. Ne, hvala Đurgo i Milane, znači je tako. Da bude, da to dužno. A nije bitno koliko je. Kako su ti ispati? Mene je obrlo to mara. Da, da. Ipa je imate ovdje. Osaka Vuka. Ne, ja bi ja bilo. Ja sam te četo dvoje, ta ima tri taj dvoje. Ima li ja 240 ipi, 40 ipi. Jel je, majko. Bez Hoće 100%, ti ga ti imao to je to.